Ja 2010. kada sam se pojavila sa tim romanom za ovaj srcu koji je stvarno napravio čudo u izdavaštvu, ja mislim da je prodao za 2 mjeseci preko 100.000 primjeraka. To je bio ogroman uspjeh, a znamo svi u Srbiji čim neko napravi uspjeh, javlja se armija onih koji će se potruditi da pokažu da taj uspjeh nije negde zaslužan. I to je kod nas na nekom ljudskom nivou. Ja mislim da niko od nas nije bio na nekoj svadbi ili slavi ili rođendanu i da je neko za neko rekao, jao Bože što je lepa. Da se ne javi bar jedan koji će reći kao, po meni je bez veze. Ili kao, jao vidi što je uspešno, ma da li ti znaš. Čak i možda za određenu vrstu karijere mnogo dobro da imaš neku mrlju, neku faliku, da bi tvoj uspjeh nekako lakše progutali oni koji ne vole tuđe uspjehe. E onda naravno meni je spočitavano da sam ja tebe voditeljka koja piše romane, što je jedna velika istina, ja jesam novinar, jesam tebe voditeljka. I svugde u svetu, kada pogledate, pa čak i ako pogledate istoriju književnosti, vrlo je česta situacija da su novinari, autori nagrađivanih romana, vrhunskih romana, popularnih, ali ovdje to nije situacija takva. Nije situacija takva od kad je izdavaštva i Isidora Sekulić, ne bih uopšte stavila se u isti koš, nego govorim čisto o istorijatu neprihvatanja žena koje pišu. Isidora Sekulić je više bila izrugivana u srpskoj štampi kao ljubavnica ovog ili onog, zaljubljenog ovog ili onog, nego što je bila poštovana, o Mirjam nećemo ni da pričamo, ali od savremene književnosti je Fabijanović Đurović, koji je vrhunski pisac, dugo godina najčitaniji. Njoj je spočitavano da je ona novinarka duge i šta ona tu sad, ženski rodnostvo, 100-200 hiljada primjeraka. Potom Ira Bobi se pojavila sa zbirkom priča Baba nema ništa da me pitaš. Isto je dočekala Sećam se Juninu i u raznim časopisima šta će novinarka, još ima duge noge, još je lepo, još će da piše, pa molim vas. Onda se tamo to nešto malo stišalo, ja sam objavila roman i onda su ozbiljni književni kritičari, neću sad ne spominjem imena, pisali za ozbiljne novine, kao šta se dešava sa srpskom književnošću, umro je Danilo Kiš, umro je Borislav Pekić, a mi sad čitamo Jelenu Bačić i Vesnu Delić. Ni Jelena Bačić, ni Vesna Delić nikada nisu rekla da bi trebalo da budu uopšte stavljene u isti tekst sa imenima kao što su Kiš i Pekić. U svim književnostima postoji nešto što se zove savremena proza. Tu savremenu prozu pišu i neškolovani, i školovani, i novinari, i kari, i profesori, i kriminalci, i ovakvi, i onakvi, a čitaoci odlučuju šta se njima od toga sviđa, šta ne. Ja sam malo plakala prva 2-3 mjeseca, i u stvari mnogo sam plakala i čak sam u jednom momentu nazvala svoju nagradnu granicu iz kola i rekla sam joj kako ja sad dođem ovog romana, nije dobro u životu, pa sam ja postala najčitaniji pisac i tako dalje, a sad sam dobro. Sad mogu da me kritikuju koliko hoće, zato što činjenica da sam ja napisala 11 romana, da je tih 11 romana pročitalo nekoliko miliona žena u celom regionu, čitaju mene muškarci, neki, najčešće me čitaju na plažama, muškarci obično ponesu jednu pametnu knjigu, pa je pročitaju za 3 dana i onda mi to oni pričaju na sajmu, onda onako zgnušanje kažu žene, daj da vidim šta je to, kao, i onda pročitaju i kažu pa dobro mi loš. Nikad mi nijedan nije rekao da sam vrhunski pisac, ali nije loša, muškarci kažu. Iako, ja više volim da opisujem muške likove i mislim da pretpostavljam da među vama ima dosta onih koji su čitale moje romane, da se vi sve zaljubljujete u te junake i da onim negativnim pronalazite svoje loše momke i loše muževe, ali ja uvijek napravim jednog koji je fenomenalan, i lep, i divan, i romantičan, i ramena, i oči, i sve, i onda vi čekate šta će biti na kraju, ne zato što sam ja dobar pisac, i ne zato što ta junakinja, i ne zato što je tu dramaturgija dobra, već šta će biti sa njim i si zajedno. Dobro prolaze književnice koje su negde uspjele pozicionirati u tom muškom svetu izdavaštva i pisaca na nekoliko načina. I u estetskom smislu, i u smislu ponašanja,
i u smislu poricanja činjenice da je to žensko pismo. Sve mi koje smo se drznule da pišemo romane, pa još i ako smo izdavači, a da u isto vreme nosimo štikle i da koristimo parfem i da se ne odričemo svoje neke ženstvenosti, smo u problemu. U stvari nismo u problemu, mi egzistiramo, postojimo i ono što je tačno, moć žena pisaca, bilo da je reč, već ne znam, o meni, Jeleni Bačić, Miri Bović, Lina Bjaković, to su otprilike 4-5 žena koje pišu i koje su vrlo uticajne, je mnogo veća nego bilo kog pisa ovečanog Ninovog nagrada. Iz jednostavnog razloga što su to armije čitateljki koje imaju od 15-16 do ne znam koliko godina, koje su obrazovane, koje žive stvarni život i ono što je bitno kod nas je i dalje žena ta od koje zavisi porodica. Majka je ta koja odlučuje konce i šta će se jesti i da li će se negde ići, ne zato što muško dozvoljava, nego zato što žene u našoj sredini preuzimaju na svoja leđa breme odgovornosti. Bez obzira da li su domaćice ili zaposlene, to breme odgovornosti većina žena nosi na svojim plećima. A ja u svojim romanima pišem upravo o tome, što je priča svake devojke i žene, i ako postoji neka koja nije imala tu priču, neka digne ruku i neka kaže nisi u pravu. Mi se sve trudimo kad smo rođene da udovoljimo mami i tati da budemo predivne devojčice. Još ako nešto sviramo, pa lepo pevamo, pa naučimo što pravimo i kolače s 5 godina, pa da obrišemo prašinu, oni su svi zadovoljni. Pa da budemo školovane, pa se školujemo. Podrazumeva se da si odličan đak, svaka devojčica koja nema sve petice je u problemu. Za dečka divno, vrlo dobar mi je, fantastično. Potom završiš fakultet, pitaj doma kada ćeš da se ulogaš, ako se nisi udao, da li sam sedme, da svi živi pitaju. A šta se dešava, zašto se nisi udao? Onda se nešto i udaš. Pa recimo imaš problem, ne možeš da ostaneš truda. Onda te ceo grad pita, još nije, nemaš dete, niko te ne pita kako ti to podnosiš, da li si na terapijama, imaš li par za to, kako ti i tvoj partner to psihičko podnosi. Pa onda rodiš tu decu i voliš ih do neba i trudiš se da budeš zgodna, trudiš se da budeš dobra, trudiš se da budeš savršena kuhinja, savršena kao majka, savršena ljubavnica, da podneseš i dane kad suprug čuti, da podneseš i kada malo viče, tako da. I onda šta se dešava većini žena, one se umore i tako umore ili naprave glupost i glas, onda je kažu šta ti je, ili se uboje, ili postanu neefikasne na poslu, ili postanu plašljive i onda izgovore tu rečenicu ja sam zbog tebe. A muški odgovor potrebno tačan je, a ko je to od tebe tražio? I kad vratimo film, tražile smo mi, jer mi zaljubljene radimo svašta, bezglavo, predamo svoj život tom nekom iz najveće strasti, ljubavi i posle se polupamo i polupamo ceo život. Ja sa svojim romanima trudim da ispričam te slike tog života i negde da ženama ulijem, ne možeš uleti hrabrost, ali nekako da se prestaveru i da shvate da njihova patnja nije ekskluzivna. Svako od nas misli kad je teško, ne najavim u tom trenutku. Ja meni kad je teško, ja mislim da postoji žena koju je toliko bolelo u duši kao što mene boli. A u stvari svako od nas je bolelo i ono što je dobro, postoje mehanizmi da se svako od nas negde prestaveri da postane bolja pre svega sebi, ovdje bolja majka, bolja na fakultetu, bolja supruga i tako dalje. Ovo je dalje muška